Moje kolege i moji drugovi, moji jarani, moji prijatelji, zetovi, svi unakolo. Pomoz vam Bog. Pomoz Bog i drugi put. Pomoz Bog i treći put. I treći. U ime Boga i današnjoga dana, strižbe moga sina i mene, moje svoje familije. I koji smo došli. I koji ste došli, hvala vam, koji ste odazvali, šišali. Iako ste se umorili. Ja sam malo posiromak, ne mogu vam platiti dnevnice, ali odradit ćemo neće. I ja ću vama raditi. Nabavte 500 ovaca koji ja vama svatko dolazim. Da Bog da, ja bio siromak od ti. Da Bog da, ste bili veseli zdravi. I hvala vam koji ste došli, prijatno vam. Živio! Daj poštenje Gojku. Da Bog da, ja bio siromak od ti. Daj Gojku poštenje. Gde ovaj samaljače nek jednu kaže? Ovo je samaljače, ovo je četnik živ. Nije. Bio Petra Kočića kurir. Yes, evo ga, da, yes, još živa, ja sam bio Draže Mijajlović. Gdje sam kokarde? Ostao sam krunu, sad će u traktoru, u traktoru. Jer je Draže meni ostavio 44. najzadnji prošao borac kroz moju halal, mu vjeru. Da, i pobio koze. Sve pojio jara dala. Pobio koze. Sve jara pojio, utekao u studenu neku džunglu. Pobio koze. Pojio, nije suo nas, išao brant nas, četnik. Nije pobio, kaj pojio. Sve od Mića do Primirića, sve su straže, generalno straže bile. Od Zmajeva će tjeba. Ojoj, a vide ovo. Bilo Vojka mogao pojesti, nego ja. Ajde, lovite, evo. Živili, zdravi, veseli. Zato ti imaš 150 kila. Svega više, najviše zdravlja, veselja. Čitav život, ovčije i kozije mlijeko. Ovčiji sir. 30 godina. 30 godina. Ukali, je ukali, a mi sreću nosili zdravlje. Zdrav, do mene, gori si od mene. 30 godina manje sam živio, samo ovčije vrnik bio. Ne, pa zato si taki lup. Tuđe žene. Vidiš ti, crveni se. Zato je tebe draže na radio i Kočić, Petar. Izvorsku vodu pio, a? Izvorsku vodu pio. Izvor ispod bukve i ja sam. Eto, zato ti dobio telečku u pamet. Zato on dobio telečku, samo eti ne. Ne smi samar, jer je to neđe. Ne smi samar. Zamar, zamužen, Bože, čovjek, dolije. Moraš mu samar napraviti. Ne smi samar. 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 Ne smi sam